Ćao svima, ja sam Snežana. U okviru ovog videa odgovarat ću na neka od vaših pitanja u vezi sa partnerskim aspektom i partnerskim odnosima. Ono što želim da vam kažem pre svega jeste to da uvek razmišljate svojom glavom, da uključite mozak jer imate, sigurna sam, dovoljno životne mudrosti da rešite svaki problem i svaku situaciju koja vam se desi u životu, u kom god aspektu, pa tako i u ovom. Ono što je važno jeste to da odgovore tražite od sebe, iznutra, da smanjite potražnju za savjetima od ljudi iz okruženja. Zašto je to važno? Zato što vi živite vaš život, ne drugi ljudi. Najbolji odgovor možete da date sebi. Svi ovi ostali su tu možda da vas posavjetuju za neke druge stvari, ali oni nikada neće moći da vide celu sliku i sve šta se dešava u tom vašem partnerskom odnosu. Šta god da kažete i koliko god da se trudite da nekome dočarate kako vaša veza izgleda, ipak nikako ne možete da prenesete baš sve, što je logično. I ono što je važno jeste to da nekako, ajde da krenemo elementarnom logikom. Ako ti ne znaš za sebe da li ti je nešto dobro ili nije, kako će onda Pera, Mika, Žika da te posavjetuje da odradiš nešto i da povučeš neke poteze u životu koji su dobri za tebe? Jedno od vaših pitanja jeste bilo i to da, sad da skratim prosto jer kilometarsko je pitanje pa da ne zamaram time, jeste bilo i to da devojka je u vezi sa dečkom 7 meseci, to jest dugo su u vezi, ali poslednjih 7 meseci pokušavaju tu da i dalje ostanu u vezi, raskidaju vamo tamo, ne znaju na čemu su i sad ona mene pita šta ona da radi u toj situaciji. Pa šta bi bilo dobro da radiš u toj situaciji? Da. Važno je da imamo i da znamo svoje prioritete u vezi. Šta je važno u tom sistemu i koje su te vrednosti koje su u tom odnosu utkane. Vrednosti u kontekstu ljubav, poverenje, poštovanje, zahvalnost, iskrenost, šta još, posvećenost, da razumete jedno drugo. Mislim, to je sad pričam iz svoje mape, možda je vama nešto drugačije bitno i imate neki drugi spisak prioriteta koji ulaze u tih prvih 10 prioriteta, ajde sad koliko sam nabrojala. Šta je problem doneti odluku? Jel ti misliš da je stvarno lakše da pored ovih 7 meseci koliko raskidate i ne znate na čemu ste, da je pored toga postoji nešto teže od toga? Donesi odluku, prvo razgovaraj sama sa sobom, iznutra, mislim, svojim višim bićem, svojim unutrašnjim bićem. Ne moraš u sobi da razgovaraš sama sa sobom. Možeš i na keju, terasi, gde god tebi to prije. Ali hoću da kažem da znaš ono, mislim, raščisti prvo sama sa sobom kakvu vezu želiš, kakav tip odnosa želiš, zatim porazgovaraj sa partnerom. Ukoliko si poslednjih 7 meseci išla od jednog do drugog i tražila savete šta da radiš, a nisi sela da konkretno i konstruktivno porazgovaraš sa partnerom, onda razmisli da li je način na koji želiš da rešiš situaciju dobar. Ja mislim da je dovoljno što sam rekla.
Drugo pitanje je bilo kako da znam da li je partner pravi za mene. I sad ja treba da zagovorim, jel te sad? Još uvijek ne koristim predviđanje u kontekstu da mogu da pogledam nekoga i da kažem mi slušaj, to ti je to ili to ti nije to. Sve je fleksibilno, svi mi imamo pravo na izbor i jedino što je konstantno jeste promena. Sad opet se vraćamo na to, ako ti ne znaš da li je on pravi za tebe, da li stvarno misliš da će neko da ti da adekvatan odgovor za to. Možeš da ideš i onom logikom čim se pitam, znači nije, ali ko ti garantuje da je to dobra logika? Zašto se devojke uglavnom dvoume da li je partner pravi ili nije? Zato što nisu dovoljno sigurne u sebe i svoj izbor, što jest malo nezgodno. Kako da znaš da je to to, a kako da znaš i da to nije to? Tu se vraćamo na početak priče, da je bitno da znaš kakav odnos veze želiš da imaš. Devojke greše u tome što one uzmu i krenu da pišu kakvog partnera žele u kontekstu kakve oči ima, koja je boja kose, koliko je visok, svašta nešto, kako izgleda, čime se bavi, to sve. To je super ako ste krenuli tom metodom, ali pre toga, ajde samo malo da uzmemo neke malo bitnije stvari. A to je kakav tip veze želiš da imaš sa partnerom. Kako ta veza treba da izgleda. Koliko ljubavi, poverenja i poštovanja imate u cijeloj toj priči. Koliko razumevanja imate jedno za drugo. Sve ostalo su samo finese. Nadam se da vam je ovaj video bio koristan. U narednom videu se nalazi meditacija posvećena baš partnerskim odnosima. Biće još video na ovu temu jer vidim koliko je tema važna. I za sad uživajte u energiji i ja vam šaljem lepe misli, zagrljaj, ljubav i mir.